dobrodošli na moj YouTube kanal. Kao što ste vidjeli u naslovu, danas pričamo o favoritima mjeseca juna. Dakle, to su proizvodi koje sam ja najviše koristila u junu i odmah počinjemo. Dakle, prva stvar koju vidite i na mojim očima je Huda Beauty Desert Dusk paleta. Dakle, ja sam apsolutno opsednuta određenim bojama iz ove palete. Jedna jedina najomiljenija je Blood Moon, dakle to je ova boja ovdje, ja ću vam je svočovati. Ja je obožavam, trenutno imam na očima, izuzetno me podsjeća na jednu nijansu iz Anastasije Beverly Hills. Dakle, bukvalno su sve boje savršene, i ove šimeraste i ove mat, ali definitivno meni ova boja najviše leži, Blood Moon. Sad je trenutno imam na sredini kapka. Također i maske odlične, i Desert Sand i Nefertiti, ako se tako izgovara. Vrlo je pigmentovana paleta, ja imam i onu prošlu Rose Gold Edition, međutim nisam sigura, ne bih mogla da odlučim između ove i one palete, zato što svaka ima neke svoje prednosti. Recimo da mi se više sviđaju mat nijanse u Rose Goldu, a ovdje mi se više sviđaju šimeraste, ako bi baš morala da napravim neku razliku. Sljedeći proizvod je ova crna olovka od Wet n Wilda, zove se Kohl Eyeliner. Dakle, klasičan crni eyeliner Wet n Wild. Ja sam posljednjih par nedelja, kada sam se vratila u srednju školu, počela sam da stavljam onako crno u oči, u kapa, kako se već to zove, ja ne znam, jako mi se to ponovo sviđa. I ovaj eyeliner je jedan od onih koji vam ne ostavljaju one crne tačke u uglu oka. Također i prilično dugo traje u očima, ja po 5-6 sati ne moram da ga popunjavam. Tako da je definitivno nešto izuzetno pristupačno i izuzetno kvalitetno. O ovome sam vam već pričala na mom IGTV kanalu. Dakle, u pitanju je Revolution puder u stiku. Dakle, ja ga apsolutno obožavam, ne znam koji put ga pominjem, obećavam, neću više, ali ja definitivno sam opsednuta ovim puderom. Sada imam plan da kupim izuzetno svetlu i izuzetno tamnu nijansu, da ja probam sa tim da radim kremastu konturu. Eto, dokle ide moje ludilo. Ali zaista je sjajan, dugo stoji na koži, kada ga setujem sa puderom o kojem ću vam sljedećem pričati, sve to dobije neku baršunastu kožu, znači nije ni previše matirana, a nije ni ono da se jako sija, nego apsolutno ono neki savršen balans se dobije korištenjem ovog pudera i ovog kamenog pudera NYX-ovog. Dakle, možda sam ga vam i njega spominjala, znam da pričam na Instagramu o njemu non stop. To je HD Finishing Powder u banana nijansi. Dakle, on je bukvalno nešto, ne znam da vam opišem, to je kremast puder koji istovremeno i nije kremast, nego ima neki, ja bih ga pojela, ima neku baršunastu notu. Čak i ne miriše na banane, ali mene podsjeća na banane, ne znam zašto. Ispod očiju ostavlja fantastičan onaj moment kada stavite tečak i kada vam prođe nekoliko sati kako ste stavili puder, možete uvijek da popravite ovaj deo ovdje sa ovim puderom. Savršen je za pinčovanje nosa, znači bukvalno ovako u uglove da stavite ukoliko konturišete nos, on vam je sjajan za to. Nije žut, a nije ni beo, nego je nešto između. Svakako, ukoliko ste svjetlijeg tena, baš svjetlijeg, on nije za vas. Onda je za vas ovaj HD, ali bele boje. Ali ja ovaj banana, apsolutno, kada iskombinujem sa Revolutionom, dobijem neku savršenu kombinaciju. Ono što koristim za ovaj puder i za milion stvari je Real Techniques četka, koja se sad, ne vidim da li je mnogo čista baš, pošto sam je koristila danas za šminkanje. I bukvalno, ljudi, ova četka je dušu dala za sve. Ja sam neko ko je u početku, kada sam krenula sa make-upom i da se zanimam za to, nisam podnosila četke, bila sam u fazonu, jao bre, šta će mi toliko četki. I onda sam kroz vreme počela da shvatam važnost četki, posebno za oči, ali i za lice.
Ali svakome od nas je teško da izdvoji novac za četku, kao ja odeću da toliko para za četku, kada za te pare mogu da kupim, na primjer, paletu senki. Međutim, džaba ta paleta senki ako nemate dobre četke. Četka dobra ne mora da znači istovremeno i skupa. Real Techniques je vrlo nama pristupačan sa cenama, a izuzetno kvalitetan. Ja, ljudi, bukvalno uzmem malo ovoga i evo sad se ni ne gledam ogledalo, već sam naučila na pamet što radim. Bukvalno kada izađem negdje po ovim vrućinama, ja samo stavim uglove ovako malo ovde, malo na čelo jer mi čelo obožava da se sija preko leta, malo na nos i ljudi, vi ste spremni. Gde god da idete na moru, možete uvijek sa ovim da se popravite, savršena stvar. Četka ova ja koristim i za rumenilo, i za puder, i za highlighter, znači multifunkcionalna četka. Što se tiče lica, odnosno make-upa, završili smo, imamo još jedan proizvod za lice, za negu kože. To je neko novo otkriće moje, dakle L'Oreal'ov Pure Clay Cleansing Gel, u stvari Purifying Cleansing Gel. Ja sam neko ko stalno želi da se oslobodi pora i da izmatira lice, a da opet ne bude mat lice, nego da ima taj neki zdravi izgled. Negde smatram da je ovo ono što pomaže u tome. Dakle, ja ga koristim oko 3 nedelje i zaista primećujem da mi se pore polako smanjuju, hvala Bogu. Hvala Bogu. Jer ludimo od proširenih pora, to valjda je sa godinama ili ne znam, značajno života. Ne znam šta se dešava jer ja proširene pore nisam imala pre par godina. Tako da, iskreno tragam, imam još par proizvoda koje još uvijek testiram, pa ću vam pričati o tome ukoliko budu se pokazali kao dobri za one koji imaju problem sa porama, ali evo, ovo se zaista pokazalo kao vrlo, vrlo dobro, jer ja to koristim svako jutro, uveče koristim nešto drugo i zaista primetim u toku dana da su mi pore manje, da mi se smanjio taj sjaj na čelu i na nosu, tako da ovo je također nama pristupačno, ja mnogo volim L'Oreal'ove i one maske i koristila sam ovakav crni gel za pranje lica, mislim da mi je ostalo vrlo malo još, tako da mi je ovo super došlo sada. Sljedeći proizvod je proizvod za kosu, inače, on ide u jednom paketu koji ću sada ja da vam pokažem. Dakle, paket se zove Moroccan Oil, vidite o čemu se radi, dobijete, ako kupite ceo paket, dobijete ovako jednu super torbicu, jedna od mojih omiljenih boja tirkiznoj, i u njoj se nalaze šampon, balzam i maska. Ja sve to koristim, ali ja moram da dam primat za masku za kosu, ali ću vam pokazati naravno sve. Ovo je šampon, dakle sve ima savršen miris, već sad da osjetim mirisa nisam ni otvorila nijedan proizvod. Dakle, ovo je šampon, sve je nega hidratacija kose, neću ni da otvaram u stvari, sada ovo. Ovo je maska koju ja zaista obožavam i apsolutno je preporučena svima, znači bez obzira na koji tip kose, ovo je maska koja je savršena za leto, ako idete na more, obavezno koristite ovu masku za vašu kosu, posebno što na moru češće peremo kosu, ova maska vraća hidrataciju, vraća onaj zdrav sjaj kosi, kosa lepše pada, dobija bujnost, štitite je na neki način i od sunca i od svega onog negativnog što se dešava sa našom kosom kada izađemo na plus 38 stepeni, pa slana voda, pa hlor. Verujte mi, i da ne uzmete ništa od ovoga svega, ja vam preporučujem ovu masku. Ceo ovaj set je savršen. Apsolutno smatram, ja ću da ga nosim kada budem putovala na more koje ga čekam, apsolutno ceo set je savršen. On nije samo za leto, ja sad forsiram leto zato što je trenutno leto, ali zaista tu je i balzam. Vi šampon i balzam možete da koristite tokom svakog pranja, a maska je preporučljiva da se koristi svako drugo pranje jer je izuzetno jaka. Znači, sva ova tri proizvoda zajedno su fantastični. Ja bih vam preporučila da ih nosite i na more i da ih koristite tokom zime, jer hidratacija je ono što nam je izuzetno bitno za kosu. Ali ako morate se odlučite za jedan od ova tri, ili ako bih ja morala da se odlučim,
pogađate, to bi bila ova maska. Jer ono što ova maska radi moj kosi, to nije radila ni jedna maska, bukvalno. Ja osjećam efekat ove maske i kada operem sljedeći put kosu, a nju ne koristim. Evo, bukvalno tako radi. Meka kosa, ja ne moram da je feniram, ljudi, ja je samo prosušim onako fenom kao korenka dole i meni ona bude i ravna i meka i krajevi su prelepi. Ja ne znam šta se u njoj nalazi. Ova maska miriše kao neki... kao da sam otputovala u Cancun i da mi je kroz kosu prošlo i more i neki luksuz i pojma, ne znam ni šta pričam jer ne umim da je objasnim. Vi morate ovo da pomirišete da bi shvatili o čemu ja pričam. Fantastičan miris, fantastična nega kose. Sve ovo možete naručiti kod Srđana u Srđan Hair Studio ili na njegovom Instagramu Srđan Hair, kao i da se prosto posavetujete sa njim o vašem tipu kose, o tome šta od ove nege je vama potrebno. Meni je potrebno sva tri, ja sam to tako rešila i vidim zaista pomak u mojoj kosi i to je ono što je najbitnije realno posle svega. Što se tiče proizvoda za telo, imamo dva. Prvi je gel za tuširanje, koji sam čula da se u Sephori prodaje ili prodavao, nisam uspjela da razumijem baš tu vest. Znači, Brazilian Foreplay Sol Janeiro, se tako kaže, ja se nadam. Dakle, ovo je nešto, ja ne znam, znači ja nisam osoba koja odlepi tako lako za gelovima za tuširanje, jer jako puno gelova za tuširanje tih maskalica menjam tokom godine, ali ovo je nešto što bih kupovala non stop, kad bi mi došlo već do polovine, ja bi išla kupim novi. Prvo, uopšte nije jeftino, da se ne lažemo za gel za tuširanje, ali ljudi, vredno je. Miriše na kokos i na Brazil i na nešto slatko i na, ne znam, ono, bukvalno ne znam da vam opišem koliko je dobar miris, koliko je vaša koža posle ovoga nježna. Znači, to kakve su noge posle ovoga, a nismo još ni stavili kremu za telo, to je fantastično. Ovo je nešto što, ja sad štedim na ovome, pošto vidim da ga nema u Sephoru, onda da periodično dolazi u Sephoru, tako da sad kao pomalo ga koristim, a jedno vrijeme sam ga stalno koristila, svako tuširanje i meni koža tada nikad nije lepša bila. Ja se nadam da će naša Sephora konačno da ih uzme za stalno i da će se prodaje ovdje, jer ono, svaka žena bi ovo trebalo da ima, to je moje mišljenje. E sad, ovo da se ne lažemo sam kupila zbog pakovanja Cosmo Cat Balea mleko za telo, to je s losijom za telo. O njemu nema mnogo, znam da je miris nara, odmah sam prepoznala, čini kožu vlažnom, elastičnom i nežnom, daje koži osjećaj svežine, to je lagana formula sa uljem badema. To je ono što mogu da kažem o tom proizvodu, da ima prelepo pakovanje i da je koža posle njega predivna i mirišljava. Ups, izađe malo više. Vidite kako se, on se vrlo lako razmazuje, dakle nije gusta formula, evo koliko sam ja razmazala preko cijele ruke. I imate, baš se lepo osjeti nar, znači nije prejak miris, ali nije ni ono da vam se nazive, da niste sigurni na što se osjeti. I oduševljena sam pakovanjem, podsjetilo me na moju Sofiju, ja sam to morala da kupim, vjerujte mi, kupila sam ga da ga nisam pomirisala, onda kad sam došla kući i počela da koristim, onda sam se oduševila i sa mirisom. Tako da, ovo je meni skoro na kraju i nadam se da će stići u DM još ili da ga još ima, tako da ću otići još da kupim. I naravno, nešto što je vezano za ishranu. Mnogo smo pričali na mom Instagramu o zelenom smutiju za detoks i mršavljenje i osnovni sastojak tog zelenog smutija je ovaj psilium. Dakle, to je ljudska semena biljke iz roda plantago, ima gomilu dijetalnih vlakana i pomaže zaista da se vaše telo, ne mogu da kažem detoksira, ne mogu da kažem da omršavite, nego sve to zajedno se dešava u vašem telu. Bukvalno je nešto fantastično što možete da stavljate i moja preporuka je da stavljate u smutije. Kod mene na IGTV kanalu imate recept za taj smuti koji je meni negdje najbolji protiv nagotosti stomaka i za ono i smanjivanje kilaže u zavisnosti od toga da li ga redovno konzumirate. Znači, nije dovoljno da ga vi uzmete jednom nedeljno kao neke smutije, obično ljudi piju 2-3 smutija nedeljno.
Za taj smut, ako želite da skinete kilažu, je potrebno normalno i da se bavite sportom. Ovo vam samo pomaže i ubrzava gubitak kilaže i izbacivanje tečnosti iz organizma. Psilium vezuje vodu za sebe u organizmu, vi ubrzano izbacujete vodu, strašno imate potrebu za vodom, bukvalno 3 minuta nakon što popijete smut i vidjet ćete. I on vas zaista nekako čisti vam organizam, meni je čistije lice, čistija mi je koža od kako ga pijem, ja ga pijem, neću da lažem, znači pila sam ga jedno vrijeme ujutro i uveče, pa onda malo uveče me mrzi ili ujutro me mrzi, pa sam došla na jednom dnevno. U suštini bi bilo najbolje piti ga ujutro i uveče, sa tom nekom kombinacijom koju imam na Instagramu, da sada o tome ne pričam, meni je grozan da se pije sam, znači bukvalno me je teralo da na povraćanje, tako da ako neko može da izdrže popije ovo samo, svaka čast, taj moj smoothie ima sve sastojke koji pomažu i u smanjivanju nadutosti stomaka i bez ovoga, ali sa ovim je to jedna fantastična kombinacija, tako da znate, ovoga ima u zdravim hranama i vidjela sam ga u ideji, tako da to je to. To su bili neki moji favoriti mjeseca juna, stvari koje sam koristila za make-up, eto čak i za ishranu i za telo. I vidimo se uskoro u sljedećem videu. Još jednom samo hoću da zahvalim Srđanu iz Srđan Hair Studija koji mi je sredio kosu. Ja sam prezadovoljna ovim prelamanjem, ovaj neki novi stil. I da se zahvalim Dolori Sašković koja mi edituje videe i koja ima strpljenja za sve moje budalaštine u videima. Tako da, vidimo se uskoro, ljubim vas, pišite mi, subscribeujte se na moj kanal, ako imate neko pitanje, predlog, sugestiju, komentar, šta god, sve mi pišite, ja sam za sve otvorena. Ljubim vas, ćao!